Finally, evo nas, pored vas. Ćao, mala dušo. Zdravo, Zlatko. Šta radiš? Pozdrav svima. Jesi dobro? Odlično. Kako se osjećaš? Ukočeno. Znači, nešto me ukočilo. Kako je stomak? Dobro je, na mjestu. Dobro. Šta radimo mi danas? Misliš šta pravimo? Da. Idemo malo zezanje. Nećemo u zezanje. Stvarno? Pravimo tart sa krompirom. Tako se zove nešto od lisnatog testa. Znači nije klasično testo, ono kako sam ja do sad pravila tartove i kako se tartovi prave, nego lisnato testo. Lisnato testo. Da, pakovanje 275 grama. Lisnatog testa. Lisnatog testa. Mhm. Klasično. Gle sad, ja nisam ljubitelj... A šta bi ti idemo raditi? Samo što ću morati... Šta ti je ovaj papir što ga ne makneš? To je papir za pečenje, Zlatko. Aha. Ove, samo što ću... kad mi tako prekineš misao... Ja tebi prekinem misao. Da, ti meni. Samo što ovdje imam malo viška, pa ću ja ovaj višak skiduti. Uh-huh. Jer nam nije potreban. Dakle, recept koji sam onako brzinski našla, tražići nešto drugo, naravno, ja sam na ovo naletela. Tebi se svidelo. Da. I tako smo rešili da se snimi ovo, jel te? Svidelo mi se zato što je imalo lepog ukusa ovoga, kako se zove? Krompir, beli luk. I luk, beli. I sir. I sir. Ovo nam je višak. Moja majka bi verovatno našla šta je s tim da napravi, ali... Ja nisam moja majka, se razumijem. E, treba mi jedna viljuška odatle. Gledaj ovako, bockam dno. Boc, boc, bocka trava, pu, pu, puna mrava, ska, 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 kavac mi svira. Ne, ne, me nikad ne zadirkuje. Možda ćemo staviti Pavla, evo si završio solo koncert da mogu da... Stavit ćemo Pavlaku. Što si nervozna, Mara? Nisam uopšte nervozna, nego mi je vruće i bola me leđa. I tako. I trudna si, izvocaš zbog toga. To pride. Gledaj, palim rernu. Pališ rernu? Da, jer će ovo sve brzo biti gotovo. Ajde, pali. Na 200 stepeni. Uh-huh. Gore dole, vjerovatno. Naravno. Wow, palila se rerna. E. Sada, dok se rerna... greje, mi ćemo sve ovo da pripremimo, znači za 15 do 20 minuta, za 30 do 40 minuta imate doručak. Stvarno je super, super fazan. Pavlaka. Mm-hmm. Ali ona masnija varijanta Pavlake, šta bi, mislim da je to Millera onako, da je Millera masnija od Pavlake. Dodajemo so. A koliko tu ima Pavlaka, izvini? Jedno pakovanje, 200 grama. Jedno pakovanje, 200 grama. Biber. Dobro. Pošto krompir traži nekako i soj i biber. Uh-huh. I to se sada promeša. O da. Je li tako? Da, da. Zaboravio sam onu držku od kamere, pa sad držim kameru u ruci, pa mi neobično. I što bi ja trebao po tom pitanju da uradim? Da mi kažeš da stisnem pauzu. A zbog? Zbog radi da, čega? Da odem da donesem. Pa ne može. Ovo se radi u komadu. Ne može. Znaš se tako smeže. Ne može. Kako ja sam da, sebi pripremila šta meni kako treba. Kako da obično da te prikazujem. Ne moraš ti mene uopšte. Ko je želao da me vidi, video me je. U prethodnom snimku Marina od glave do pete se prikazuje. U snimku koji se zove... Glavom i bradom. Domaći sok. Koliko ti stavljaš tog šećera? Ovaj, te soli. Šećera ni najmanje. Gledaj ovako. Gledam. Mažem na... Fljus. Fljus. Nemoj tako pričati, ispašim kao da... Fljus. Rekao Zlatko na početku, so traži krompir nekako. Koliko god da staviš više, treba soli na krompiru nego na šargarepi, na primjer. Uh-huh. Jer je takav skrobasti brašnjav. Uh-huh. Stoga... E, samo da te pitaj, Zlatko, ako si već znala da ćemo večeras da snimamo. Da. Što me malo prije nahrani onoliko, ja sad uopšte gladan nisam, sad ću da kažem da ti jelo ne valja. Ne moraš, pa što moraš da ga degustiraš, sećaš da na početku nije bilo degustacije. Ja želim da degustiram. Pa onda možeš i kasnije da ga za onih 6% ljudi koji odgledaju snimak do kraja. A 6%? Ja želim, pazi, možda ima tamo neko u svijetu
koji se ja sviđam, kome simpatiše, koji jedva čeka mene da vidi na degustaciji, znaš? A čemu ta priča, što? Pa vidi, znaš koliko je ljudi se javilo, ono što sam ja čitala da... Pa znam, to je tih 6%. A kako si ti sračao da je to 6%? Pa ja to tako ofaljam. Znači ovako, dva čena belog luka. Hoćeš to sad da seckaš? Dobro. Maro, isecka ti luk. Dva čena belog luka. Mm. E, pazi, koga ne voli, pošto znam da ima dosta ljudi koji se bune. Moja sestra prva. Zdravo, sestro. Ćao, Seko. Seko, u stvari, ova velika sestra. Ćao, Seko. E, pa kad pozdravim Seko, moram pozdravim i moju drugaricu, Bojanu. Ja. Ja kad pozdravim Bokicu, onda moram i njenu sestru, Jelenu. E, veliki pozdrav za sve vas. Znam da me gledate, sačekaj Zlatko, moja teritorija. Znam da me gledate, nas gledate. Eto, samo da vam pošaljem poljubac. Eto i ja vam šaljem. Niko tvoje poljubce neće da odbije, ali ne znam, što ljubomorišeš, brate? Ja ne ljubomorišem, Marina. E, slušaj, rerna mi se greje, nemam puno vremena za ćaskanje. Je. Ljuštin krompir. Dobro, i? I seckam ga na skroz, tanke šnite. Volim ja da šetam kameru, Marina, nemoj ti da se sekiraš za mene. E. Ogulila si. Krompir i skroz tanko, možete ga i na rende. I skroz tanko seckaš. Da, vidiš da nije, za musaku smo sekli deblje. Čekaj da malo to zoomiram. Vidim koliko je to tanko. Ultra tanko. Kao čips. Stvarno, za musaku se seče deblje. Ko nas je gledao ranije, imamo sličan jedan recept. Mene je bar podsjetio po sastojcima na to. Krompir sa jogurtom. Da. Se sećaš ti tog jela i tog ukusa? Da, naravno da se sećam. Samo što je bilo, slagalo se kao musaka za pečeni krompir s jogurtom, čini mi se da se tako zvao. Ali ovo je malo drugačije, tamo nije išlo testo, ovde ide listnato testo. I tamo sam sekla krompir na normalne kriške, kao za musaku, da bude deblje. E, ovde ne, znači ovde je fazno što tanje da bude. Marina, samo ti radi svoje, ja ću da stijem, ti se ne sekiraj si ti za mene, ću da dižeš. Pa ti me pitaš, neću dižem, šta da dižem? Šta Dron. Radiš sada? Ređem krompira. Aha. Vrlo smislen posao. Dobro, i to treba da se zabeleži. Slažem se. Gledaj, kad poređem krompire, malo ću ga još posoliti. Dakle, možete i rendani krompir, na onu široko rende. Može, apsolutno, ni to nije problem. Kao što rekoh, možete i bez belog luka, koga ne voli, preskočiti. Nemojte, neće valjati. Pa dobro ti, ali evo ja znam četvoro naši gledalaca koji ne vole beli luk. Dobro, jedan veliki pozdrav za njih, probajte sa belim lukom, nećete pogrešiti. Da, zato što stvarno nije, ja vodim računa, ne preterujem, ne krkam ono puno luka. Što stvarno je ovo super kombinacija, malo pavlake, malo luka, malo krompira, mislim sir krompir, to je inače idealna kompilacija, kombinacija. Okej, to tanko nešto izgleda, tako i treba da bude. Tako i treba da bude, da, ovo ne, pa mora sve lebara da bude. Pa reko, ne znam, reko, počela si, želje, čestitke i pozdrave, reko, možda ćemo završiti nešto drugo umjesto recepta, vam pravimo čips. Ne zavitla, nije. Ne, ovo i jeste tanko, finalni proizvod i nije... Nisi zaboravila još nekoga da pozdraviš? Mamu. E da, mamu. I veliku sestru. Veliku sestru, pa dobro. Pa imam ja još svakog nekog, ali ajde. E, završamo, evo i Rerna mi je, osjećam po vrevini. Idemo sada, gupa. Na more. Ajde, idemo na more. Joj, evo sad bih se spakovala, evo sad, svataš, sada, ove sekunde, znaš to? Idemo sad gdje? U... Nikaragu. Ne, sad stavljaš so. Malo solim. A izvini, koliko je krompira bilo? Dva krompira, nema gramaža, znači u zavisnosti od pleha, koliko vam je testo? Znači bitno je da se prekrije... Ne diraj. Ma neću da diram, Marina, pobogu. Bitno je da se prekrije
u jednom tankom sloju sve ovo. Jeste. Jel da? Jeste, ovo je tvoje kamere meni palo. Kamere, poslednje, i ostalo ti je. Poslednje, šta mi je ostalo? Crna tačka. Ja se izvinjavam, zaista. To ti je biber, ali nema veze. Jeste, biber je, tačno, biber je. Poslednji korak, rendani sir. Rendani sir. Emmentaler, ako neko pita. Mm-hmm. Obzirom da je on blag, da ne ima nikog gauda. Ovdje ima oko 100 grama, ali nećemo sve, dakle i to je proizvoljno. Ofrlje da prekriješ. Zlatko, proizvoljno, može to i drugačije se kaže. Ofrlje da prekriješ onaj krompir, jel? Jeste, baš tako. A tu može onda da se stavlja još nešto, ono, da se šta izmišlja. Šta bi ti još mesa da staviš od ozgo i da staviš paradajze i da staviš šta? Šta dobro, bi ti, pitam, ako, ako je ovo recept, zašto filozofiraš? Šta ćeš da stavljaš preko krompira? Da ne filozofiram, ženo draga, nego pitam da slučajno može li da se stavi još nešto na sve to? A šta bi, da imaš neku ideju, evo da te pitam? Nemam pojma, višnje, trešnje. Višnje, da ti ide na krompir. Tebi stvarno, ja trudna, tebi nije dobro, brate. Gledaj, rerna mi si... Pa kad počinješ da me nerviraš? Stavljam krompir u rernu. Ajde, stavljamo ga u rernu. 15 do 20 minuta, dok se nismo posvađali. Ajde, idemo da se izbuhamo. Ja, ali je vruće. Čekaj, čekaj da se udaljem. E, 3, 2... Pazi da me ne snimiš. Da. Pazim. Znači, 15 do 20 minuta. Ajde. Mm-hmm. Ćao. Tri, dva, jedan, sad! A gde ćeš? Neću ja nigde. Opa, bato! Miriše cela gajba. Miriše... To je to, a? Da, to je to. Mm. Aj, aj, aj. Puerto Rico. E, ivice ove što su potamljale, ovo je lisnato testo, to tako je nekako i mora, ali to ćemo eliminisati. Da secnemo? Da, uglavnom, ovo je gotovo. Mm-hmm. Dodaj mi još, pre nego što ga pustim se ladi, ovo je seckani vlašac, ali nije sveži nego sušeni, mm-hmm. Izuzetno popularan začin. Seckani vlašac. Da. Mm-hmm. Ne znam kako ti se kaže na italijanskom, mm-hmm. Pošto ćeš me verovatno pitati. To bi bilo to, dok se ne ohladi ne smeš da ga pipneš. Dobro. Ništa, Mara. Vidimo se na godine. Se. Ajde. Pozdrav. Ćao. Aj, čao. Ćao, Mara. Si dobro? Nisi pala s njim? Jesam. Dobro. Poštovani gledalci, dobroveče. Ne, da. Umro je drug Tito. I ti da saopšteneš sa tih keza, ti si poludeo, u Super Mario majici, brate. Šta se treba kravati da stajemo? Ne, ali Tito ovo ono... Marina je napravila... Nešto. Nešto. Ovaj... Što je super, super ukusa i super se brzo pravi. Kako reče, tart od krompira. Sa krompirom, odlično tog testa. Aha. Tart sa krompirom, ono tarte. Tarte. Ko? I mi ćemo, ovo se trenutno uzimamo zalet opet za snimanje, jel? Pošto ovaj, još se navikavamo na novu nastalu situaciju, hoćeš da sedeš pored mene? Što bi? Da probaš, da jedeš. Ne, baba, treba da budem mečka. Da ja jedem ovo dobe s povodeo. Navikavamo se još uvijek na novu nastalu situaciju. I zato smo još uvijek spori. Ali dobro. Što spori, jesi preksijan, si imao domaći sok? Pa dobro, ono je bilo više... Zezanje. Ono je bilo više radi reda tebe da predstavimo, a i nisi htjela da snimaš dalje dok ne opakujem onaj... Djavo. Mm. I šta kažeš, pohvali me. Koja tebe je nomad za sok? Kad sam ga jeo prvi put, dala si mi one ivice. A... Dobro, ajde. Ovo je odlično.
E, brzo se pravi, super i za doručak, i za večer, i za ručak. Ne, za ručak nije, bre, nije osjećam, dovoljno za ručak. Osjećam luk, što je u mojim očima dobro. Onda, krompir ne osjećam. Da sam višnje obacila, kao što si mi sugerisao, možda bi ih osjetio, i krompir i višnje. Ne misli to. I sir i paruk. E, super je, lagano je na kraju krajeva, za sad kad budu krenule vrućine. Eto vam ideja. Koliko je vreme pripremno? 30 do 40 minuta. U režnije je bilo nekde oko 20 minuta. Ovaj, i dok se greje režna, sve ostalo radite, mislim. Kao što rekoh, ja ne volim lisnato testo, ali... A možda jedeš ovo, će da ugrijedneš jedan? Mogu, ali ne želim. Ne mogu stvarno glatko, neću se gledam da jedem. A ti misli da ja mogu jedem? Malo prije si me nahranila kroz toku. Pa možeš. Doviđenja, laku noć svima, budite sa nama, mislite samo da pitam, na nas. Ne smijem da kažem šta sam jao, jel? Jer to treba da snimamo. Možeš da kažeš. Neću, bolje neću. Vrsta kuvanog jela, odvojite ceo dan za njega. Eto, evo ja ću da vam naglasim. Pošto sam ga ja kuvala 10 do 1. Šalim se, mora tako. Junet ima pitanje, evo, samo ćemo jedan hint da bacim. That's it. Ovo je dobro. On se ladno, on nije bravo. Nećemo da ga zoomiramo. Ja sam već nešto odradio u tom smislu zooma. Čekaj, sani. Ja se još nisam navikla na novu kameru, znaš li? Easy. My name is Ice MC. Evo ga. Malo ga okreni ka meni, ovo naliči, ovo prednju gornju. Ispusti na dole slova šarena, znaš da smo konstatovali da na belu po... Još malo spusti. E tako, i okreni ga ka meni. E tako. Pa da sam znao da će držati sad pola sata ovo ovako. Da sam ja tražila zoom ili ti? Mora to malo brže, Maro. Zlatko, ja nisam snimatelj po profesiji. Ni po zanimljenju, ni po profesiji, batali mi. Super Mario, čao, ja sam onaj drugi. Kako zvao, Vici? To je to. Šta si lep? Ja sam Bowser. Šta? Šta si lep? Ja? Ja lep? Pa po komentarima to niko ne primeti, sam ti. Oh, žizn. Marina je lepa, Marina je lepa, kako je lepa, blago ti se Zlatko, Marina je lepa, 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 pa lepa Marina. Šta si ljubomorna kuća? Hvala vam puno što ste gledali ovu epizodu. Budite sa nama, pratite nas i to je to. Kažem, ti si zgodniji. Želimo vam laku noć, ugodna večer, ugodan dan. Mwah. Gdje god da ste. Ćao.